I pozdrav svima ljudi, ja sam popunjena rič našima da igramo Brawl Stars, ali na drugom akauntu. Da, na drugom akauntu. I da, ja sad sam napravio drugi YouTube kanal, zovem se Ognjen King Stars. Zapratite me i zapratite me tamo na Ognjen Marić, ne snimam baš naš puno. Znači, ovaj akaunt je za Ognjen Marić i moje fre. I prelazimo na... I vidimo se tamo na akauntu. Evo, znači, 100% znate ovaj akaunt. Suje. Power points sam i tu free. Da, to je taj akaunt. Već sam igrao. I to je taj Xuja. Pičem ovdje na šoldan. Ovo, moji drugovi. Kako sam rekao, druga nije. Sezali su me i zavratite mog prijatelja na kanalu Daki the King. Stavit ću vam u opisu kako se zove i zavratite mene tamo. Zapratite me na onom mom akauntu. Joj! Nas se zezna. Bukavno dva kolta. Hoću bula. Sad nemam puno, još puno da pričam. Prije se obaziram na igru. Urreš! Pa ne, internet! Ne! Uvijek mi se ovo desi! Ne! Samo ću lepo da igram. Bum! Internet! Okej. I da, ima se tu mnogo double tokena sam dobio. I skupim kutije. Konačno još zaradim. Znači, skupim kutije na ovom akauntu. Znači, dosta ću da igram, neću ni otvarati. Znači, fora mi da sakupim jedno... Da dođem do Jesse. Pa ću da dođem do ovog boksa. Da ne... Otvorit ćemo, znači, neću otvarati ovo, Bula, to i ovaj event, 23, Brawl Box i Jesse. Sad kad otključam ovo, neću sve do ovog Brawl Boxa. Pa sve do ovog, do Broka. Tako ćemo. Tako ću. To se brzo ću stići. Pošto sam prono. Moći cheater. I povezao sam se samo na Supercell ID. I nisam hakovo. Ovo mi... Napišite u komentarima da li vama mnogo šteka. Joj, uvek, znači uvek stanem. I Barley dođe. I baci mi ulti i ja skoro pomoću. Znači Barley. Evo. Znači uvek mi internet zezna. Hoću mi jedno da igram.
kaže. Ne, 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 ne. I otvorat ćemo na ono novo. Marić, više dva openinga na Ognjen Marić kanalu i na Ognjen King Stars kanalu. I pričamo u battle. Ne, ljudi. Vidimo se kad ja završim ovaj game bez štekanja. Vidimo se previše na koči. Ljudi, rekao sam sebi ne, preteško je koči. Koči ovako i onako. Tak snimam, neću psovati internet, ali molim. Ako MTS ovo gledate, molim vas, dajte mi. Či naš kukom. Či koči mi. Mnogo sam besan na internet. Či mnogo. Či besan sam psujem na internet. Hoću da ga razbijem. Sve da ga razbijem. Volim moj internet. Želim da ga zadržim. Ali molim vas. Ljudi. Imam jedin, imam pare, ali sutra moram podići pasoš. I očekujte snimak na bazenu. Da, kad kupim GoPro. Ajde da smo nekog drugog brawlera par. Barley, on nije dobar. Još kupit onog... Barley, novi Barley skin. Internet je grozno. Lupoš. Čiji igrač s koltom, on nije dobar. Niko nema da igra s koltom. Osim oni koji su točno. Či ko zna, ljudi pišite mi u komentarima. Da li vama, da li vi mrzite ponekad vaš internet? Bože, uvijek, bukvalno on je jak. Mogu me ubit. Evo sad ko što radi. Ovo je bu, koji se zeznu. I dolazi kod koji će me ubiti. Kaj glupost. Uzda. Neće ono stavljati. Uzda. Evo još ranko. Znači još sam. Sto. Te. Sam. Da to išli. Kuti. Ja sam kupio sam već dve kutije. Ja, ne, bul! Ne! Či dođe mi bul, jedan je bul, bul, bul. Ja gubim živce.
I to je to od ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Zapratite me na mom novom kanalu Onion King Stars. Zapratite me na Onion Marić i na mog druga. I imat ćete sve linkove u opisu. Ćao! Ostavite like!